Dobar dan, došli smo ovde danas da dodatno pokažemo solidarnost u ovom slučaju sa ženama i devojčicama iz Jagodine i da podržimo napore svih aktivističkih grupa i pokreta da se ovaj slučaj i razni slučajevi kao što se ovaj konačno razreše i kao i do sada svaki put stajat ćemo solidarno sa svim žrtvama i pokazivati našu podršku na ovaj način. Danas smo u Jagodini, kao što vidite, dosta ljudi se okupilo. Vidjet ćemo kako će proći davanje ovog iskaza. Ono što je poslednja informacija da je suđenje prebačeno u Kraljevo, tako da verovatno u nekom sledećem mesecu ćemo se javiti odande. I to je to. Reci nam, Beograd je davao podršku, pružao Mariji Lukić u slučaju u Brusu. Možeš li da uporediš sličnosti i razlike? Ja, meni se čini da je slučaj Marije Lukić zapravo pokrenuo tu lavinu da se o tome počelo govoriti i da ja se samo nadam da će istražni organi završiti taj proces istrage i da će svi odgovorni iz vrha vlasti koji su do sada bili nedodirljivi za ova nedela i brojna druga odgovarati. Mi smo tu da podsjećamo stalno na to i da pokazujemo da imamo plan kojim ćemo rešiti probleme ovog tipa. U Brusu je delimično pravda zadovoljena, šta da očekujemo u Jagodini? Ja se nadam da moramo da očekujemo isto i da je to jedan trend sada koji je nepovratan. Mislim da su nivo koji smo svedočili... Da je pokrenuto to sada. Da, mislim da nivo ludila i perverzije kojima smo čuli da se dešavala godinama, desetinama godina ovde u Jagodini, da je prosto neoprostivo. Tako dalje da vidimo što se ovde dešava. Šta se dešava tamo?